Umijete li da nabrojite 5 jezera na Durmitoru, a da nisu Crno ili Vražje? Crno znam sigurno. Ne, slabo poznajem Crnu Goru, jako ceo život živim ovdje. Hvala najljepše. Crno ili Vražje, ne znam. Zminje. Za ostalo bih morala ipak da se podsjetim. Ja ne znam. Nijedno baš. Ne, ja mislim da ne znam. Zminje, je li ono? Ne znam, možda ima nešto malo tako... Pored Vražjeg ima. Pored Vražjeg. Išla sam na Vražje, na to pored, nisam. Riblje je u pitanju. Jest. Znači, to je to. To je plafon, znači. Zminje, Jablan, a 18 ih ima. Ima 18. Zminičko, jesam dobro rekao? Jeste. Najgorni me s jednim pa čaš. Pošćensko. Ima Ima blizu Vražjeg, odmah maltene pored. Jeste. Ja ne znam. Ćeš ti da probaš možda? Ja ne bi. Ledničko više gore. Ledničkog su porijekla. Nisam siguran. Da. Ništa, nema veze. Hvala puno.